Lajte ljudi stream, ajmo braću, još 500 lajkića, svi mi daj neki savjet, sutra gubim nevinost. Ajde Miki, ti mu daj neki savjet. Ne, ajde, stvarno Miki. Kako čovjek da izgubi nevinost, šta treba da radi? Samo da pije. Treba da jebe. Jebe! Zvuče. A ima trebu čovjek prvi put da izgubi nevinost. Šta da radi? Neće se snaći možda. Hoćete vi Zoran da dati vaše iskustvo? Čemu? Ako ima tremu, ne možda jebe. Nek popiš jedan ječan, brat, i bit će dobro. Simi, što seraš, kvalitet je bomba. Pa ne znam, ljudi pišu, dosta njih piše malo loši kvalitet, meni je ekstra, ljudi, lepo se vidimo. Simi, Zoki objasnio. Šta fali kameri? Da, ljudi. Ajmo, braćo, like to stream, još 500 lajkića. Vexon Rock, hvala na subscribe. Kad se vraćate kući, Simi, brate moji, ljudi, s obzirom da je jako loše vrijeme, znači, sutra će biti minus 15, kiša pada, snijeg pada, tako da, ljudi moji, ko zna kad ćemo se vratiti? Nikada. Eto, to je super, Zoki priziva. Simi, bolja kamera od tvoje, pa iskreno jeste, ova ljudi kamera, koliko si platio kameru? 3500 dinara. 3500 dinara, ljudi, ona s kojom ja streamam je 200 evra, tako da, ovo je realno jako dobro. Simi, idite u klub. Pa, ne znam ljudi, sutra nedelja, da li idemo sutra u klub? Za žensku. Neke devojke da nađe. Se sjećaš što je Miki danas pitao, kao kad ćete mi naći devojku? Miki, ćeš da nađemo neku devojku.